Šokantna završnica i normalno da nismo zadovoljni, pošto smo imali rezultat koji nam je donosio 3 boda. S druge strane, mislim da je utakmica bila dosta dinamična, dosta sadržajna, kvalitetna i kogod je danas bio prisutan ovde mogao je da vidi dosta dobrih stvari. Mislim da posle rezultata 2-0 za nas, dve povrede, da su to ključni detalji, danas dve povrede igrača koje smo morali, koji definitivno nama puno znače kad su na terenu i njihovim izlaskom, mi jednostavno nismo mogli posle da izdržimo pritisak Dinama koji je bio poslednjih, da kažem, 30 minuta dosta jak. Imali smo nesreću da taj izjednačujući gol onako malo primimo nespretno. Kao što sam već rekao, pritisak je bio do kraja i u toj samoj završnici primili smo onako šokantan treći gol. Moramo da se okrenemo, da dignemo glave. Drugu utakmicu gubimo u nadoknadi vremena. Moramo da idemo dalje i moramo da krenemo da uzimamo bodove kao što smo uzeli u prva 4 kola kako bi ostali u ovom rangu takmičenja. Hvala vam. Nikola. Pa evo ovako, jedna teška utakmica u jednom teškom trenutku za nas. Mi smo u jednoj situaciji gde se borimo za goli život. Bukvalno svaka nam je utakmica, što kaže, finale Lige šampiona. Dosta dobra ekipa Radničkog iz Pirota, loše smo ušli u utakmicu, primili taj gol na početku utakmice, mislim da smo postavili inicijativu, imali šanse, mi smo izjednačili, znači može nebude šansa u drugom poremu, pri rezultatu 0-1, promaše Balavanovića i sledeće šanse primamo gol, znači to je nepisano pravilo, ne daš gol, primiš 0-2, međutim, drago mi je što je ekipa pokazala karakter, mislim, 7-3 boda koja su nam mnogo bitna. Još bitnije je to što su momci nisu poklekli, nego su nastavili dalje da se bore. Da smo imali to malo više sreće, možda smo mogli utakmicu rešiti i ranije. Jednostavno kažem, to je fudbal ekipi. Mislim, svi momci želim se najbolje ekipi Pirota, puno sreće u nastavku prvenstva i da se do godine ponovo setemo ovom pravnom takmičenju.